Pero, slušaj me. Preživjeli smo kameno doba i preživjeli smo bronzano doba. Sad, Pero, ti i ja ulazimo u industriju i pravimo fabriku. Pero, dođi vamo. Pero, ne slušaš me, dođi vamo. Sedi tu, pored ovog velikog drveta. Sedi, sedi i gledaj me kako pravim fabriku i čuvaj me. Okej? Okay? Okej. Okay. Kako je sladak Pero, vidi ga. Seo tu i gleda u drvo. Kao da je razumeo šta sam mu rekao. Viš šta je ovih rupa od invazije. To sve moram da popunim na sve strane na svetu, imam te rupe. Ljudi, danas će biti stream u 6. Streamujem Material Energy 5 modpack, kao modovana mapa. Spominjao sam već par puta, jako cool modpack. Inače, bit će giveaway Minecraft premiuma. Negde u streamu, još nisam tačno siguran kako ću da isplaniram, ali sećate se kao što su pre bili giveaway Minecraft premiuma na streamovima, e tako će biti sad. Znači, prvi link u opisu videa vam je link do streama, stream počinje u 6. Eto, mi ćemo da krenemo sad. Inače, ako želite notifikaciju kad stream krene, zapratite me na Instagramu, imate u opisu videa linkove. Iskreno, bolje to sad odmah da uradite pa da nastavite video, pošto ćete zaboraviti do kraja videa. Pošto tako ja uvek uradim. Okej. Sad kad ste verovatno to uradili, sad možemo nastaviti. Svi ste se derali na mene u komentarima kako sam zaboravio da će mi se ovde voda zalediti. Da, zaboravio sam da će mi se voda zalediti i još se bila zaledila do kraja videa. Tako da, ajde prvom da stavim dve baklje, da vidim da li će to biti dovoljno da je možda odmrzne. Možda ne. Zar nije dovoljno jedna baklja da bude pored da je odmrzne? Ajde, ostavit ćemo je tako na koji moment, pa ćemo vidjeti da li će se odmrznuti. Hoću da uradim ono što sam rekao u prošloj epizodi. U suštini, hoću da napravim ovde veliku fabriku sa svim tim mašinama koje nam trebaju i da sve dobijaju struju do ove vodenice, da ja ne moram da mislim o tome. Rekli ste mi da mogu da odam još jednu vodenicu pored ove. Znam, imat ću više snage, ali nemam lepka. Mislim, mogu da potrošim svu kožu koju trenutno imam da bi napravio taj lepak, ali koža će mi trebati za druge stvari, a kažem, teško se dobije, i onda neću da potrošim sve. Tako da za sad ćemo da imamo jednu vodenicu. E, radi. Cool. Mislim da će biti sasvim dovoljno, iskreno. Ne treba nam ništa specijalno brzo. Za hranu ću i dalje da ostavim ovu ovde vetrenjaču, da mi pravi hleb. Radi dovoljno brzo, realno ne mogu da stignem da pojedem sav hleb koji ona pravi. A vodenicu ćemo da koristimo samo za mašine. I trebalo bi da bude sasvim dovoljno. Takođe, u subotu, ne u da, u subotu. 23. 23. subota, ali tako? Ja mislim da jeste. 23. će da bude veliki mega stream. Isto će da bude giveaway Minecrafta. Počet će negde oko 4, još ću vam reći u narednom videu tačno. I reći ću vam u streamu današnjem tačno kad. Biće Rotten. Drugi Rotten stream, znam, haos. Pravimo tvrđavu i onu ogradu od lave oko cijele baze. To bi trebalo da bude zabavno. I bit će Valhelzija, onaj drugi modpack koji igram. Jako lep sa aurorama i onom velikom planinom ledenom. Tako da trebalo bi da bude jako zabavan stream. U suštini bit će mega stream modovanog Minecrafta. Jedno 6 do 8 sati ću da streamujem, verovatno. Tako da navratite. Mislim da sam sad sve rekao što sam trebao da kažem. Bože, sačuvaj, toliko sam pogubljen danas. Pola stvari zaboravljam. Treba mi puno drveta i treba mi puno cobblestone-a. Cobblestone-a ne znam koliko imam, možda ću morat da odem do onog dole česta u rudniku, ali drveta imam i to onog drveta što imamo tamo, firwood, da, što imamo šumicu pored. Tako da ću to drvo koristiti s tim što ja jako malo mesta u inventoru imam trenutno. Gledam sada što više očistim od stvari koje mi ne trebaju. Blaze mi ne treba, ovo mi ne treba, Atlas mi ne treba, ništa toga mi sad ne treba. Ali šta ću, moram hitno napravim neku organizaciju chestova, ovo je haos. Znači, treba mi fir wood kojeg imam samo ovde malo i ovde, koliko smo videli. Ne, čekaj, šta? A, uzao sam ga već. Ok, to nije dovoljno. Idem prvo da spavam, pošto zalazi sunce, idem dole do onog česta da uzmem... Fuck! Blood Moon počeo! Promjena plana.
bežim pod zemlju, jer mi ovdje sad stoji, ne stoji mi sad, vidite ovdje imam puno cobblestone-a. Bežim pod zemlju, tamo malo da kopam. Ili ću samo da budem AFK dok ne prođe Blood Moon. Pošto ja ne igram sa Blood Moonom, nema šanse. Nope. Mm-mm. Također nešto ste mi govorili da ako prokopam kroz ovaj dole blok na dnu sveta mogu da odem u drugu dimenziju. Nisam to probao nijednom do sada, ajde probamo. Nešto ste mi tako govorili, ja mogu da kopam to, je li tako? Arcane barrier, da, mogu da kopam, evo, samo što se nije slomilo. Dobro, imam dimanski pik, tako da trebalo bi da mogu da kopam. Šta je bio taj zvuk? Okej. Ništa, kopamo dalje. Na kojoj to visini uopšte? Jedan, a mi smo bukvalno na dnu sveta. Ne kopa se toliko sporo. Wow. Okej. Da li da uskočim? Oh, fuck. Da li da uskočim, ljudi? Plašim se. Koliko imam stvari kod sebe? Imam dosta stvari. Ajde, ček, staj. Pošto ja nisam potpuno siguran da će ja preživjeti ovo, napravit ćemo jedan mali chest ovdje, u koji ću samo da strpam sve stvari koje sad imam. Znate šta je isto zeznuto? Ako me šta god to dole bude, neka dimenzija, bude vratila na spawn ovog sveta, stvorit ću se u sred Blood Moona. Što nije baš lepo. Tako da ne znam, bukvalno neću ni pik da noć, poneću pola hrane. Poneću samo pola hrane i idemo nazad. Pošto ja mislim da ako ja odem dole, da ću se vratiti kod svog kreveta na spawn sveta. A to mi se ne sviđa. Tako da... I torčeve, neću torčeve da bacam. Ja mislim da ću ja poginuti ovdje. Budimo realni, ja ću poginuti ovdje. Čekaj. I oklop, neću ni oklop da nestane. O, čoveče, sve... Ok, stani sad. Stani, sve moram da sačuvam. String mi ne treba, stringa imam puno i... Poluga mi ne treba. To nije teško napraviti. E, idemo sad. Imam hranu. I idemo u neku dimenziju. Ne znam šta je ta dimenzija. Samo idemo u nju. Znači, ako se zaglavim vam, ubiću vas sve. Au, beneath idemo ovako. A, okej. Okej. To nije strašno. Samo ću se vratiti nazad gore. Čekaj. Dobro da sam ponov blokova. Oh, wow, to je bilo brzo. Okej, sve okej. Beneath, to je ona dimenzija kao Deep Dark iz... Da li Sky Factory-a? I u Crackpacku je bila ta dimenzija. Okej, daj mi sve stvari. Idemo tamo, da vidimo šta ima. Neću sad puno da istražujem, to samo da malo provirim. Reku, možda ima nekih zanimljivih blokova ili itema. Ajmo, da vidimo, imaju neke nove rude možda. Čekaj, što se zatvorio? Okej, otvorio sam je opet. I evo nas. Super. Aj, samo da krenem da kopam. Ovo je ona dimenzija koja bi trebala da ima veliku rupu u sebi. Jel' tako, u sredini? Znači, počinje s kamenom i onda ima ogromnu šupljinu. I onda se završava s kamenom. Ali mi smo sad na vrhu te dimenzije, a ja se ne sjećam koliko je visok zid te šupljine. Tako da ću sam malo da kopam. Svako ima vremena dok nam Blood Moon traje, tako da... Aj malo da istražujemo šta ima veze. O, evo ga. Evo ga. Jeste, to je to. Sećam se. Iskopali smo do dna. E sad ja ne znam kako bi ja uopšte mogao... Jo, pa čekaj, imam ono da postavljam blokove ispod sebe, jel tako? Da, gle. Možemo napravimo stepenice. I ovo je ona dimenzija u kojoj me ubija mrak, jel tako? Ne smijem da stojim u mraku, pošto počinjem da umirem. Tako da moram sve dobro da osvetlim. I wow, to izgleda cool. Izgleda su promenili... Jo, šta si ti? Overgrown. Ti ne možeš da me dohvatiš, jel tako? Imamo i creepera jednog. Ok, moram da budem pažljiv. Ako umrem ovdje, verovatno nikad neću vidjeti iteme koje sad imam. Tako da idemo blok po blok. Zašto on ubija creepera? I šta je ono? Jo, to je cool. To izgleda prijateljski. I imamo cave spidera.
Ok, nije pametno da ja ovdje silazim i dalje, ali tako? Mislim da nije. Tako da, sad ćemo samo da malkice zavirimo ovdje dole da bi mogu koju baklju da stavim da se ne stvara toliko mobova sljedeći put kad dođem. I onda bežimo nazad. A, već ne mogu stavljam bloko. Ne, mogu i dalje. Mislio sam da su već blizu da ne mogu stavljam blokove. Evo ga, udaram ga. Pauk. O, ne, pauk me je video. Pauk me je video. Pauk ne bi trebao da možda dođe do mene zapravo. Jao, ne, mobovi mogu da grade. O, ne. Okej. Okay. Ubijam ih. Ubio sam ih sve. Počeli su da grade prema meni, pa sam se malo usrao. Ali, izgleda da je sve okej. Okay. Siđem još malo. I dalje je sve okej. Okay. Imamo ovdje mali sprat. Ovaj mali sprat bi bilo jako pametno da dobro osvetlim. Pošto mi je ovo sad jedino mjesto koje je bezbedno u ovoj cijeloj dimenziji. I možda čak da zazidam ovaj deo. Da. To ćemo da uradimo. O ne. O ne. Cave spider. Koji možda se penje sad uz moju ogradu. Uz moj stup koji sam napravio pošto sam bio glup. Sad moram da uradim ovo. Da ga odvojim od svog stuba. Da mogu da ga ubijem. I možda i ovaj blok da polomim. Pošto je blizu. A, okej. Okay. Možda nema toliko helta. Tamo je, tamo se stvorio, tamo i dalje mrak. To nisam osvetlio. Idem to da osvetlim pa ćemo krenuti nazad polako. Wow, je li to lapis? To je lapis, to je puno lapisa. Druže. Ok, mislim da sam dovoljno osvetlio da sad već daleko ne može ništa da mi se stvara od mog mjesta gdje silazim. Da, mislim da je to ok. Neću sav lapis da iskopam. Iskopat ću malo, pošto generalno lapis je redak. A ovo ću da ostavim, pošto ima još dosta blokova, ako uspijem dobijem fortune sa ovim lapisom koji sad imam. Još uvijek nemamo enchanting table, ali imat ćemo u narednih par epizoda i onda hoću da mislim o tome. E, bežimo nazad sad. Ima i ovdje lapis. Malo ću da proširim ovu ovdje sobicu, zato što sam sad tek skontao. Mene neće staviti svaki put na isto mjesto u ovoj dimenziji, uvijek će me staviti tu negdje blizu. I onda mislim da je bilo pametno da se obezbedim. Pošto sad kad se vratimo, nećemo se vratiti na baš isti blok. Pošto ja neću moći da uskočim tu isti blok. Pa onda i ovdje malo proširim kad tamo uskačem u onaj blok. Ja ne mogu više čekam. Idem gore, napravit ćemo Excel i napravit ćemo gearboxeve. Svakako mi to treba. A onda ću samo da čekam. Pošto ovo nije invazija, ovo je Blood Moon. Znači samo su se više čudovišta stvorila. Ne vjerujem da će da me vijaju ako me ne vide. A u kući sam, ne mogu da me vide, nemam prozore, nemam ništa. Tako da ja ću samo da kraftujem najnormalnije. Ako nešto krene da mi lomi kuću, bežim pod zemlju. A dok ne svane jutro, samo ću da kraftujem. Pošto imam dosta toga da kraftujem. Za sad... O, jednoga mjesec, samo što nije zašao. Ok, ajde pravimo. Znači, treba mi puno ovih, kao, fibera, ovih, specijalnog ovog stringa. Treba mi zlata, treba mi bakra. Jer imam bakra negdje, evo ga ovdje bakra, okej. Okay. E, ovako, prvo mi treba gearboxeva. Puno gearboxeva mi treba. Znači, treba mi prvo gold nuggeta, pretvorit ću jedno dva ova u nuggete. Od toga mogu da napravim 6 gearboxeva. Mislim da će to biti dosta. Ajde, napravit ćemo još malo. Onda, treba to da sve kombinujemo. Čuje se zombi neki. Možda bi trebao snikujem. Čega mi fali, samo da vidim. Fali mi redstone-a. Redstone-a bi trebalo da imam dosta, da. Wow, to se jezivo čulo. Imamo O ne. Ok. To je bilo zastrašujuće, ali jutro je. Konačno. Ili ja mogu da sad slovim moj blog, da ga postavim ponovo, da ga spasim.
Mogu, ok. To je bilo užas. Pravimo zupčanike, treba mi puno štapova. Pretvorit ću sve ovu daske, svakako će mi trebati kasnije za kraftovanje male fabrike naše. Trebaće mi, još samo ću sve ovo da pretvorim u štapove. Zupčanici, bum, to će biti više nego dovoljno. I sad mi treba dasaka kojih nemam više, moramo drvo da rušimo. E sad, ja mislim da se mobovi dalje nisu disponovali, pošto je jutro tek par minuta. Ali ja ne vidim ništa. Tako, učinilo mi se skeleton, ali tako da idemo po drvo. Što dalje idemo od svoje kuće, trebalo bi da je manje mobova. Tako da ovde sam najvjerovatnije bezbedan, ali ću ipak da lomim drvo na ivici šume. Vid njega, došao da me ubije. Ne znate šta ima novo? Scannon's gen je zaboravio ponese sekiru. Bože, što volim ova velika drva, srušio sam 3 komada i imam 2,5 steka drveća, logova. Idem nazad, moram još napravim eksele, one osovine. I to je onda sve, ja mislim, što mi treba. Ej, nije nam se još voda zaledila, znači ovo radi. Okej, da se podsjetim kako se pravi eksel, znači treba nam kanap od kudelje, ili šta je to već. Ovoga će mi trebati baš puno. Tako da ovo neću da štedim, napravit ću baš koliko god mogu da napravim. 32 eksela, to će verovatno biti dosta. Pošto ćemo kasnije još širiti ovo, pa ono hoću da imam dosta za početak bar. E sad, moramo malo da promenimo setup ovde. Za većinu stvari mi treba da snaga dolazi od dole. Znači za turntable i za onaj, kako se zove... Za ovo, za bellows, uvijek zaboravim kako se to zove. Jedino za mill, za ovo treba sa strane da dolazi do duše. Za većinu stvari mi treba da snaga dolazi od dole. Tako da ćemo onda da pravimo da snaga dolazi od dole. A za ovih par stvari koje su izuzetak ću samo napravim drugačiji sistem. Ok, znači, platforma će da nam bude visoka... ovde ovako, daske će da budu jedan nivo iznad Excela. I onda hoću da imam bar jedno 3 bloka na obe strane. Evo recimo ovde. I onda moram da idem do ove visine, jel tako? I onda želim ovako. To je 1, 2, 3 sa druge strane i onda idemo ovako. Da, mislim da je tako. I onda s ove strane isto ćemo da širimo na ovamo. I ovako mi se sviđa, lepo visoka je platforma. I onda ovdje stavljam daske. Evo za sad nek bude ovoliko velika platforma. Ne treba mi preveliko za početak. Samo da napravim nešto. Da mogu da krenem sa proizvodnjom stvari, pa ćemo kasnije širiti ako bude trebalo. Evo ga. Nogice sa sve 4 strane. Jednu sam zaboravio. To ćemo da dodamo. I trebaju mi još neke stepenice, merdevine, nešto da se popnem na ovo čudo. Za sad ću samo napravim ovde na ćošku. Mislim da će tako biti najbolje. A kasnije mogu da ih širim nadalje. E sad čekaj, treba mi još jedan crafting table ovde negde da stoji. I da napravimo još da saka. Jel može od ovog da se prave stepenice? Mogu, odlično. I što mi se sviđa što od svega mogu da se prave svi blokovi od svakog drveta. To je baš cool. Evo ga, i što je fancy. Mogu kasnije neku ogradicu stavim ili nešto. I sada možemo da krenemo sa sprovođenjem struje. Znači, ovi obični ekseli drveni, ove osovine, mogu da sprovode samo 3 bloka snagu. Znači, jedan blok nam je vodenica, drugi blok je ovaj ovde, znači još jedan samo blok možemo da stavimo ovde i onda ovde već mora da bude gearbox. E sad, gde su mi... O, gearboxeve nismo napravili, čoveče. Da, gearboxeve nismo napravili, zato što sam mislio da prvo nabavim drveta. Nisam imao drveta. Okej. 8 komada. Ili to sve? Da, to je sve što mogu napravim, ne više zupčanika, ali možemo da ih napravimo još. Šta da bacim? String ću da bacim. Stringa imam beskonačno u suštini. I onda prvi gearbox ide tu. Ali ću sad da ga stavim tako da
mogu odmah iz njega da izvedem struju dalje na gore. E sad kako se, valjda shift, da. I onda ako nastavimo dalje, samo će prenositi na dalje snagu. I opet ćemo tri bloka da stavimo. To je tri. I onda ide još jedan gearbox. Ovako, uzeo je snagu, dobro je. Idemo da, ček, zeznuo sam se. Zeznuo sam se, idemo ovako. I onda ide još jedan, ali prvo ću napravim rupu gore. Držim shift dok ih postavljam, pošto se tako uvek desi da se okrenu na dobru stranu. Ne znam da li to samo moje sujevere ili zapravo ima neke veze. I ovdje će da bude za sad posljednji gearbox. Shift, klik i sad od gore možemo da povučemo svu tu snagu kroz ovu našu platformicu. I trebalo bi svi ovi da se okreću. Da, svi se okreću. E, gledaj sad ovo. Sad možemo ovdje da stavimo, na primjer, turntable. I to ne moram da stavljam ovaj tu, mogu samo ovdje da stavim turntable. I to je to, on će da radi. Znači on je već upaljen i ne moram više da brinemo njemu. Onda ovdje ćemo stavimo testeru. Koju nemam kod sebe, zato što je tamo. Idemo tamo. Jedino što me brine kako da stavim hibači. Pošto mislim da on može da zapali drvo. A ovo je sve od drveta. Tako da tu ću vidjeti, sad to ćemo malo testiramo. Testeru nisam pokupio. Evo je. Testera radi. Neće praviti zvuk neprekidno, ali tako neće, dobro je, pošto to bi bilo smor. Imamo turntable, imamo testeru. Sad ću da stavim bellows. E sad, za bellows imamo mali problem, pošto bellows moraju da se pale i gase stalno, vidjeli ste to i sami. Tako da ću za bellows da uradim ovaj sistem. Mislio sam da ovo ide prema meni da me ubije. Ne ide, dobro je. Bellows ću da okrenem na tamo. Jeste. Ok. I onda ćemo ovdje da stavimo hibači ispod. I da vidimo da li će da pali nešto. E, a ovdje mogu da stavim jednu pologu. I da palim i gasim ovaj gearbox ispod. Pošto sećate se da bellows mora da se pali i gasi da bi radio. E sad, način na koji sam ovo sad napravio će da ugasi sve dalje odavde. Znači ako ugasim ovaj gearbox, to će da ugasi i ovaj tu gearbox. Znači sve što ide dalje od toga će da bude ugašeno, vidite. To baš nije najbolje rješenje, ali ja ću samo da koristim jednu mašinu odjednom, verovatno. Znači ovo je samo da lepo malo organizuje stvari. Neću ništa od ovih mašina koristiti automatski, najverovatnije. Znači mašine koje ću koristiti automatski su tamo, a to je u suštini jedino grindstone za pšenicu. Tako da, verovatno neće biti problem, ali mogu to da popravim ako budem hteo kasnije. E, sad ovo sam zeznuo. Ovdje zapravo moram da uradim ovako. Znači, ovdje da ide redstone i onda da baklja može da pali i gasi taj redstone. Ajde vidimo će ovo da radi. Znači, ako uradim ovo i onda tu stavim baklju. Ovu baklju, to je to. Znači ova poluga pali onaj redstone ispod, taj redstone gasi naš gearbox i sad ako ugasim gearbox vidite da se i ovo ugasilo. Znači oni tamo i dalje rade, ali ovaj se ugasio. Tako da šta god ovdje bude bilo, gasit će se svaki put kad budem palio i gasio bellows, ali nema veze. E, idem sad još po hibači i ovaj hopper za filterisanje. Čekaj, kako se ovo lomi. I hopper. Da, soul sandom je unutra za filtraciju soul sandom. Soul sand, da li mogu da bacim? A, mogu da ga bacim, ali neću. Našli smo puno soul sanda, više nije problem. Inače, ne radi mi onaj recept za duplikaciju soul sanda, to ste verovatno vidjeli u onoj epizodi koji sam sa streama izmontirao. To će biti problem, pošto soul sand se izgleda jako teško nalazi. Nego, ajde mi probamo hibači. Znači, da li će da spali sve živo? Ili će moći da se koristi pored drveta? Ja mislim da neće moći, pošto, brate, realno posao mu je da pali stvari. Verovatno će paliti i drvo. Ajde vidimo. Da, pali. Ok, to ću morati da rešim do... Mogu to u subotnjem streamu da uradim. Morat ćemo, verovatno, ovaj deo platforme da pretvorimo u kamen.
ili bar da ogradimo hibači. Ne znam da li će ograđivanje da upali, pošto da, ne vredi, pali mi stvari. Nego, onda treba da uradimo ovo i da tu stavimo nešto što koristimo sa hibačinjem. Za sad ću koristiti onaj gore crucible. Cooking cauldron, ne, ček, to je cooking cauldron, a ovo je crucible. Treba će nam jedan i drugi. Tako da, kad budem nabavio resursa, napravit ćemo dva hibačija i dva bellowsa, zato što će nam trebati i za cooking crucible i za, za ovaj drugi. A neću da stalno moram da ih menjam. Hoću da napravim jedan sistem i da samo mogu da ga koristim. Evo ga. To je to. Imamo i to setupovano i još je ostalo da stavim filter hopper. E sad, filter hopper ne može da dobije struju od dole. To je problem. Tako da ćemo za njega isto morati napravimo specijalni setup. Podići ću za još jedan blok ovo. I onda ću da stavim... Ne, zapravo ću tu da stavim gearbox. Tako. Sa shiftom. Mislim da je to uspjelo. I onda ću da stavim jedan axle i filter hopper sa druge strane, pošto ovdje hoću da imam čist prolaz. Jel to veliki slime? To zvuči kao ogroman slime. Je, ojoj, okej, to je ogroman slime. Valjda neće skontati kako se popne gore. I onda filter hopper tu. E, sad i on ima struju, odnosno pogon. I gde mi je onaj soul sand? Evo ga, setupovali smo i to. Znači imamo sve četiri sad stvari koje rade paralelno i ne smetaju jedna drugoj, osim što će ovo da gasi filter hopper, ali dobro, ne veze. Filter hopper moram ja ručno da koristim. Za njega nema ništa automatski, znači on radi momentalno, čim ubacim item izbaci se rezultat. Tako da za njega neću imati nekakvu automatizaciju, tako da nije problem ako moram ovo da gasim i palim za filter hopper da se gasi i pali sa tim. Voda nam izgleda nije zaleđena i neće biti. Ovo ću sad da sklonim. I to je to. A tamo ću ono samo malo da očistim da mi dalje proizvodi hleb i pšenicu da melje za hranu. Automatski, pošto to neću da imam. To mi svakako treba stalno da bude upaljeno. Eto, baš smo lepo sredili bazu. Ništa onda ljudi, vidimo se noćas na streamu Material Energy 5. Biće Minecraft giveaway. Followujte me na Instagramu za obaveštenja kada stream kreće i onda će u subotu da bude mega stream sa dva modpacka, znači igramo Rotten, ovaj modpack, pravimo zaštitu oko cijelog ovog našeg dela livadice i hoću tamo da vidim tačno gde ću kuću da pravim. To ćemo sve da uradimo na tom streamu i onda posle toga idemo u Valhelziju, predivan modpack. Nije puno ljudi bilo na streamu prošlom Valhelzije, pošto malo sam streamao u nedelju. Ali, apsolutno morate da vidite modpack, pošto je nevjerovatan. Ništa onda ljudi, to je bilo sve za ovaj video, kao bi čas skanjala na dan i vidimo se sljedeći put.